tvoj mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Što je ucanje? Pepa, George, mama i tata doručkuju. Dan je lep i sunčan, a Pepa i George jedva čekaju da izađu u dvorište da se igraju. Mama, da li možemo da izađemo da se igramo? Možete da izađete da se igrate kada doručkujete. George, nemoj da piješ sok tako brzo. George je prebrzo popio svoj sok i zato sada štuca. Mama, da li sada možemo da zaigramo? Ne dok George štuca. Ali George više ne štuca. Zar ne, George? U redu, možete da idete da se igrate, ali pazi na George. Pepa i George vole da se igraju u dvorištu. George, bacit ću ti loptu, a ti treba da je uhvatiš. George, ne štucaj! George! Sada ti baci loptu meni, a ja ću da je uhvatim. George! O, Bože! Đorđovo štucanje kvari igru. George, znam kako da ti izlečim štucanje. Morat ćeš da radiš ono što ti kažem. Trljaj svoje teme i svoj stomak. Dobro, sad je prošlo. Izgleda da Pepin lek protiv štucanja nije uspeo. George, sve si pogrešno uradio. Znam još bolji lek za štucanje. Prvo, tri puta skoči gore-dole na jednoj nozi. Sada maši rukama gore-dole i isplazi svoj jezik. A sada... Zatvori oči i brzo se okreni tri puta. Ni Pepin novi lek nije uspeo. George još uvek štuca. Znam! Da bi se izlečilo od štucanja, bolesno prase mora da pretrpi šok. George, sada ću da te uplašim, ali zapamti, to je samo igra, da bi se izlečio od štucanja. Zapamti, samo se pretvaram. Pepa, ne smeš tako grubo da se igraš sa Georgeom, on je mali. Žao mi je, probala sam da mu zaustavim štucanje. Georgeovo štucanje je prestalo. Evo tate praseta sa dve čaše soka. George, ako budeš prebrzo pio, ponovo ćeš početi da štucaš. Ja nisam tako mala kao George. Ja mogu brzo da popijem sok. Puštanje zmaja. Vedar je i sunčan dan. Pepa je sa svojom porodicom u parku. Puštaće zmaja.
Đorđ je prvi da pušta zmaja. Đorđ trči brzo koliko ga noge nose. Ali zmaj neće da poleti. Đorđ, sve radiš pogrešno. Nisi trčao dovoljno brzo. Sada je red na mene. Pepa trči najbrže što može. Ali zmaj i dalje ne leti. Zmaj neće da poleti ako nema vetra. Koliko god brzo trčali. Oh. Morat ćemo da sačekamo dok vetar ne počne da duva. Oh. Gledajte, postaje vetrovito. Sada kada je vetrovito, zmaj može da poleti. Vetar je sada prilično jak. Sada je još jači. Hvala, tata. Tata prase pušta zmaja. Višlje, višlje. Tata prase odlično upravlja zmajem. Da, ja sam stručnjak za ove stvari. Pazi na drveće. Zmaj bi mogao da se zakači. Ne brini, znam šta radim. O, Bože, tati prasetu se zmaj zakačio za drvo. O, ne. Ne brini, Đorđ. Tata će skinuti zmaja. Jupi! Da. Pazite na veliku blatnjavu baru. Pepa i Đorđ vole da se igraju u blatnjavim barama. Možemo li da uskačemo u baricu? Molim vas. Ne, ne želim da se isprljate. Pomerite se, deco. Molim te, budi pažljiv. Znam šta radim. Molim te, budi pažljiv. Još samo malo, tata. Tata prase, previše si težak za tu granu. Gluposti. Znam tačno koliko sam težak. Tako. Jupi! Tata prase je spasao zmaja. O, Bože. Svi su blatnjavi. To je samo blato. Srećom, tata prase se nije povredio, a zmaj više nije na drvetu. Jupi! Mama, pošto smo već blatnjavi, da li možemo da uskočimo u baru? Možete. Na kraju krajeva ne možete biti blatnjavi. A mislim da će tata prase biti zadužen za pranje. Oh. Pepa i Đorđ vole da skaču po blatnjavim barama. Mama i tata vole da skaču po blatnjavim barama. Svi vole da skaču po blatnjavim barama. Skakanje po blatnjavim barama je podjednako zabavno kao i puštanje zmaja. Izlet. Vedar je sunčan dan. Pepa i njena porodica idu na izlet. Tata prase donosi korpu za izlet. Ćebe za izlet, hleb, sir, paradajz i limunada. Da li smo nešto zaboravili? Maminu tortu od jagoda. Samo sam se šalio. I mamina torta od jagoda je tu. Da li su svi spremni? Spremni! Onda idemo. Uhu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 h
Ovo izgleda kao pravo mesto za naš izlet. Ljupi! Divno je biti na polju. Trebalo bi da trčimo i da malo vežbamo. Ja hoću da jedem, a onda da odspavam. Sigurno ne želim da trčkaram u naokolo. Možda bi tata trebalo malo da trčkara. Stomak mu je prilično velik. Moj stomak nije veliki. Ali kasnije ću malo da vežbam, čak i ako niko drugi ne bude hteo. Hajde da jedemo. Dobra ideja, mama prase. Stvarno sam gladan. Ukusno! Ej, spava mi se. Mislila sam da želiš malo da trčkaraš, tata prase. Kasnije. Pogledajte, tamo je jezerce sa patkama. Mama, možemo li da hranimo patke? Da, možete da im date ostatak hleba. Peppa i George vole da hrane patke hleba. Mama, mislim da žele još. To je bio sav hleb. Sigurna sam da su se najele. Žao mi je, gospođo Patko, nemamo više hleba. Patke bi htjele još hrane. Toliko o tata prasetovim vežbama. Što? Opet vi. Peppa vam je rekla, nemamo više hleba. Mama, imamo tortu od jagoda. U redu. Ako ostane torte, možete da date patkama. Svi vole maminu domaću tortu od jagoda. Oh, osa, mrzim ose. Iš! Čemu takva pometnja, mama prase? To je samo mala osa. Odlazi, oso! Budi mirna, mama prase, i onda će odleteti. Eto, vidiš, sve što treba da uradiš je da stojiš mirno. Skloni se, briši, beži, u pomoć, iš, sklonite od mene. Nadam se da osa neće ubosti tatu. Sklanjaj se, davežu jedan. Neće, tata trči prebrzo za osu. Hajde da pojedemo tortu pre nego što se osa vrati. O ne, zaboravili smo na patke. Mislim da sam joj pobegao. Rekao si da ćeš malo trčati, tata prase, ali nisam verovala da ćeš to zaista i učiniti. Na sreću, uspeo sam da sačuvam svoje parče torte. Stani, tata! Ostatke torte smo obećali patkama. Vi ste baš srećni, patke. Zahvalite se tata prasetu. Nema na čemu. Vreme je da se pođe kući. Pozdravite se sa patkama. Doviđenja, patke. Vidimo se sljedeći put. Žabe, crvi i leptiri. Peppa i George pomažu dedi prasetu u njegovoj bašti. Wow! Kakav divan leptir. Teko, zašto leptiri vole cveće? Oni iz cveća uzimaju hranu. Kako? Imaju veoma dugačke jezike. Pogledaj moj! O, da. Leptir ima duži jezik, čak i od tebe. I koristi ga da pije iz cveta. Wow! Peppa, leptir misli da si ti cvet. Ja nisam cvet. Ja sam Peppa prase. George, baš je lep. Hoću ja da budem leptir. Peppa se pretvara da je leptir. Ja sam.
sam mali leptir. George također želi da se igra. George, ja sam leptir. Ti moraš da puteš nešto drugo. Znam, možeš da budeš crv. Gledaj, gledaj, ja sam leptir. O Bože, George ne želi da bude crv, želi da bude leptir. George, kad sam ja bio prasence, voleo sam da se pretvaram da sam crv. Veoma je lako biti crv. Pokazat ću ti. Za početak moraš da legneš na zemlju. Onda se meškoljiš. Ja sam vrckavi crv. George i deka prase uživaju imitirajući vrckave crve. Ja sam mali leptir. Ja sam mali leptir. Vidite, ja sam mali leptir. Da, Pepa, ti si prelepi leptir. Deko, George, šta to radite? A mi smo vrckavi crvi. Hoću ja da budem vrckavi crv. Ja sam vrckavi crv. Ja sam vrckavi crv. Ja sam vrckavi crv. Ja sam vrckavi crv. Kako ste? Volim vas. Ja sam vrckavi crv. To je bilo zabavno. Koja životinja sada hoćete da budete? Ne znam. Vidi, deko, to je mala žaba. Zašto se ne bismo igrali žabe? Žabe nisu toliko lepe kao leptiri i nisu vrckave kao crvi. Ali žabe imaju igru koju ti voliš. Da li se žabe igraju sa lutkama? Luckasta Pepa, koja je tvoja omiljena igra? Skakanje po blatnjavim baricama. Da, žabe vole da skaču po blatnjavim baricama. Da, George, hajde da budemo žabe. Ja sam mala žaba. Ja sam mala žaba. Žabica je pronašla lepu i veliku blatnjavu baricu za igranje. Pepa i George vole da skaču po blatnjavim baricama. Svi vole da skaču po blatnjavim baricama. Leptiri i crvi su veoma lepi. Ali najviše mi se sviđaju žabe. Zubi cvila. Pepa i George jedu svoje omiljeno jelo špagete. Koliko buke? Gotovo! Sada će biti tiho. Šta je to? To je zub. Odakle se stvorio? Pepa, pogledaj se u ogledalo. To. To je moj zub. Ispao je. Ne brini, Pepa. To je samo mlečni zub. Oni i treba da ispadnu. Hoće li mi izrasti drugi? Da, hoće, Pepa. To također znači da ćete posjetiti zubić vila. Zubić vila? Da, zubić vila. Ako večeras budeš stavila svoj zub ispod jastuka, doći će ti zubić vila. Zubić vila će da uzme zub, a na njegovo mesto će da stavi blistavi novčić. Kad porastem, hoću da budem zubić vila. A što bi ti želeo da budeš kad porasteš, George? Dinosaurus. Dinosaurus.
George, hajdemo na spavanje. Ne želim da propustim zubić vilu. Pre nego što odu u krevet, Pepa i George peru zube. Pepa, šta to radiš? Perem svoj zub da bi bio lep i čist za zubić vilu. Pepa ne može da dočeka da ode u krevet. Pepa stavlja svoj zub pod jastuk za zubić vilu. Laku noć, Pepa i George. Laku noć, mama. Laku noć, tata. Laku noć, mali moji prasići. George, ja neću da spavam. Hajde da ostanemo budni pa da vidimo zubić vilu. Ova zubić vila kasni. Zubić vili treba puno vremena da stigne. Gde je ta zubić vila? Kakav je to zvuk? Da li je to zubić vila? George, čuješ li nešto? George! George proizvodi taj zvuk. Bio je toliko umoran da je zaspao. George ne može da ostane budan. Ali ja mogu. Sačekat ću zubić vilu. Neću da zaspim. Zubić vila je stigla. Ali je Pepa zaspala. Zdravo, Pepa. Da li bi želela ovaj novčić u zamenu za tvoj zub? Kakav lep i čist zub. Hvala ti, Pepa. Laku noć. Pepa, George, probudite se, jutro je... Ja nisam spavala. Da li je došla zubić vila? Nije. Hajde da pogledamo ispod tvog jastuka. Vidi, Pepa, zubić vila je bila i ostavila ti je novčić. Ura! Zaspala si, zar ne? Pa, možda sam zaspala na kratku. Sljedeći put ću da ostanem budna i vidjet ću zubić vilu. Potraga za blagom! Baka i deka prase organizuju potragu za blagom za Pepu i Đorđa. Baka prase crta mapu sa blagom. Deka prase zakopava blago na tajnom mestu u bašti. Deko prase, jesi li završio? Pepa i George uskoro dolaze. Nema potrebe da paničiš, bako prase. Pepa i njena porodica su stigli. Brzo, deko prase. Stigli su. Dobro, završavam. Deka prase završio tačno na vreme. Bako prase, stigli smo. Bako prase. Zdravo, mališani. Deko prase. Deko prase. Zdravo i vama, mili moji. Pepa, George, organizovali smo potragu za blagom. Negde u bašti je zakopano blago. Wow, blago. Gde je? Morat ćeš da ga potražiš. Evo mape zakopanog blaga za Pepu. A George može da nosi moju gusarsku kapu. Zdravo, kapetane George. Mapa je malo komplikovana. Tata, pomozi nam. Naravno, Pepa. Odličan sam sa mapama. Jeste pomalo komplikovana. Tata, prasi, držiš mapu naopako. Da, tako sam i mislio. Lako je. Crveni krstić pokazuje gde se nalazi blago. Ali gde se u bašti nalaze ova dva drveta i jabuke? Ne znam. Hoćete li neki trag? Da, hoćemo. Prvi trag je u flaši. Ali gde se nalazi flaša? Vidim je!
Pepa je pronašla prvi trag. Poruku u flaši. Pogledajte, evo flaše. Odlično, Pepa. Hajde da vidimo šta poruka kaže. O, o, pa to je od gusara. Mama, možeš li da pročitaš gusarovu poruku? Ovaj gusar ima vrlo loš rukopis. Gusarov rukopis je odličan. Ne, uopšte ne mogu da pročitam. Gusar je jasno napisao prati strelice. Prati strelice? George je pronašao drugi trag. Grančice oblikovane kao strele. Pogledaj, pokazuju ovaj pravac. Pepa i George prate strelice. Vidi, George, ključ. Pepa je pronašla sledeći trag. Ključ. Svaka čast, Pepa. Sada treba da pronađete kovčeg sa blagom koji se otključava. Ali nema više tragova. Možda bi trebalo da još jednom pogledaš u mapu. Vidi, Pepa, na mapi se nalaze dva drveta jabuke. Ovo je drvo jabuke i ovo je drvo jabuke. To znači da se ovde nalazi blago. Hajde da pogledamo. O, Bože, izgleda da ovde nema ničega. Čekajte, ipak ima... Wow, blago! Ura, svaka čast! Ja imam ključ da otključam. Ne mogu da verujem, zlatni novčići. Mora da mnogo vrede. Još bolje od toga. Ovo nisu zlatni novčići, ovo su čokoladni novčići. I ima po jedan čokoladni novčić za svakoga. Ura! Pepa i George vole čokoladne novčiće. Svi vole čokoladne novčiće. Bako, deko, ovo je najbolja potraga za blagom ikada. Vetroviti zamak. Pepa i njena porodica danas izlaze napolje. Pepa, George, danas idemo u vetroviti zamak. Šta je to vetroviti zamak, tata? To je zamak na veoma visokom brdu. George voli zamkove. Vetroviti zamak zvuči dosadno i to je za dečake. Ne, Pepa, svidjet će ti se. Sa vrha vetrovitog zamka se pruža prelep pogled. Čak može da se vidi kuća bake i deke. Wow, idemo. Ja ću da čitam mapu, a mama prase će da vozi. Da li si siguran, tata prase? Kad nas ti vodiš, uvijek se izgubimo, a ti se unervoziš. Nećemo se izgubiti i ja neću da se unervozim. Vetroviti zamku stižemo. Da li smo blizu? Ne baš. O... Hoćete da se igramo? Da, hajde. Igramo se, ja gledam. U redu, ja ću prvi. Tata prase mora krišom da pogleda u nešto, a ostali moraju da pogode šta je u pitanju. Ja gledam, moj malim okom, u nešto crvene boje. Crveno! Moja haljina! Ona je crvena! Ne, nije tvoja haljina. Automobil! Tako je, naš crveni auto. A sad ja! Ja gledam malim okom u nešto plave boje. Đorđova plava majica. Ne! Da li se to nalazi u kolima? Ne, odustajete? Da. Nebo, plavo nebo. Pobedila sam. Tata prase, da li znaš gde se nalazimo? Znam tačno gde smo. Ma da, ovaj put ne izgleda kao ovaj na mapi. O, tata prase, izgubili smo se. Nismo se izgubili. Kako ćemo odavde da stignemo do vetrovitog zamka? Dajte mi samo sekund. Znam, možemo da pozovemo baku i deku. Nema potrebe da zovemo baku i deku. Dovešću nas do zamka, pa makar mi trebao ceo dan. Nemamo ceo dan. Halo, deka prase na vezi. Deko prase, malo smo se izgubili na putu do vetrovitog zamka. Da li tata prase čita mapu?
Da, tata prase čita mapu i trenutno je malo mrzovoljan. Nisam mrzovoljan. Evo vam najkraći put. Nastavite glavnim putem dok ne vidite vetroviti zamak. Hvala, deko prase. Pratimo glavni put i tražimo vetroviti zamak. Kao što sam i mislio. Pogledajte, je li to zamak? Jeste, to je vetroviti zamak. Hajde automobilu! Hajde automobilu, možeš ti to! Jupi! Pepa i njena porodica su stigli do vetrovitog zamka. Wow, baš je visok! Hajdemo unutra, pogled sa vrha je fantastičan! Wow! Kakav pogled! Mama, da li ono bakine i deke na kuće? Jeste! Baš je daleko! Hajde da pogledamo kroz teleskop. Mogu li ja prva da pogledam, molim te? Možeš, ali posle moraš da pustiš Đorđa. Wow! Kroz teleskop sve izgleda veće. Vidim baku i deku. Pogledaj, Đorđ! Baka prase, deka prase! Đorđ maše baki i deki. Ksasovi, Đorđ! Baka i deka su daleko i ne mogu da vide kako im mašeš. Znam, možemo da ih pozovemo. Halo! Deko prase, vidimo vas sa vetrovitog zamka. Mahnite nam! Baka i deka nam mašu! Ja volim vetroviti zamak! Palačinke! Vreme je za čaj. Mama prase ima iznenađenje za sve. Danas je dan za palačinke. Palačinke? Izvanredno! Ja volim palačinke! Svi vole palačinke. Ja sam stručnjak za okretanje palačinki. To prepustite meni. Da li si siguran, tata prase? Poslednji put si bio mrzovoljan kad ti je palačinka ispala na pod. Nisam bio mrzovoljan. Imao sam problem sa tiganjem. Mama, možemo li da ti pomognemo? Molim te. Da, možete da mi pomognete da napravim testo. Prvo učini usipam brašno. Sada dodam jaje. Pa mleko. I sve to promešam. Mama, mogu li ja da mešam? Naravno da možeš, Pepa. Pepa voli da meša. I Đorđ želi da meša. Ne, Đorđ, ovako. U redu, dosta je mešanja. Vas dvoje sedite za sto dok ja pržim palačinke. Mama prase će da okrene palačinku. Jupi! Mogla si više da je baciš, mama prase? To možeš da nam pokažeš kad budeš okretao svoju palačinku, tata prase. Prva palačinka je za Đorđa. Mama prase stavlja malo preliva na Đorđovu palačinku. Izvanredno. Ova palačinka je za Pepu. Jupi! Mogla si više da je baciš, mama prase? Imaćeš priliku da mi pokažeš kada budeš okretao svoju palačinku. Preliv, molim! Izvrsno je. Ova palačinka je za mamu prase. Jupi! Još uvijek ih ne okrećeš dovoljno visoko, mama prase. Sljedeća palačinka je tvoja. Sada možeš da nam pokažeš kako se to radi. Izvanredno. Da li svi gledaju? Tajna za pravljenje dobre palačinke je u tome da je okreneš visoko u vazduhu. Jedan, dva, tri, opla!
mršavi tata. Možda je to ipak bilo previsoko. Šteta, to je bila posljednja palačinka. Mislim da nije problem skinuti je. O Bože, tata prase ne može da dohvati svoju palačinku. Ne brini, tata prase, mislim da znam kako ćemo da je skinemo. Hajdemo na sprat, deco. Ovuda! Šta li mama prase planira da uradi? Kada izbrojim do tri, počet ćemo da skačemo. Gore, dole. Jedan, dva, tri, skačite! Šta rade? Uspelo je. Sada tata prase ima svoju palačinku. Tata ima palačinku na glavi. Da ti stavim preliv na palačinku? Da, molim. Jedan, dva, tri. Opla! Izvanredno! Šašu mi, tata! Čuvanje dece. Mama i tata prase večeras izlaze. Baka i deka prase će čuvati decu. Bako prase, deko prase! Bako prase, deko prase! Zdravo, mališani! Zdravo! Pepa, George, brzo u krevet. Laku noć, mali moji prasići. Laku noć, lepo spavajte. Laku noć, mama. Laku noć, tata. Baš su slatki. Sada brzo na spavanje. Da, mama. I tako su lepo vaspitani. Mama i tata prase izlaze. Pepa i George su baš dobri. Zaspali su čim im je mama prase rekla da to urade. Čuvanje dece je lako. George? George, jesi li budan? Kakva čudna buka. Ajde da proverimo šta rade tamo gore. Peta! George, da li ste budni? Ne mogu da verujem. Brzo su zaspali. Znači, nisu Pepa i George pravili svu onu buku. Ništa se ne čuje. A mislim da su stvarno zaspali. Ajde da gledamo televiziju. Baštovanstvo. Danas pričamo o ružama. Baš volim emisije o baštovanstvu. Kift's Gate je naročito trnovita ruža. Da biste je skresali, uhvatite je za cvet, a zatim odstranite nove izdanke. Bako prase? Pepa, George, trebalo bi da ste u krevetu i da spavate. Ali George i ja uopšte nismo pospani. Možemo li da gledamo televiziju sa vama? Pa, verujem da će vas gledanje televizije malo uspavati. Jupi! Islandske ruže su retka poslastica za pronicljivog baštovana, ali venu ako nemaju određene uslove. Ova emisija je veoma dosadna. Teko prase, hoćeš da se igramo one igre u kojoj nas bacaš i hvataš? U redu, ali samo po jednom. Teža si nego ranije. A sad je red na Đorđa.
Ui! Sada ja! Ui! Više, više! Ui! Možda je deka prase malo umoran. Znam! Bako, hajde da se igramo jurke. Ti juriš, uhvati nas ako možeš. Uhvatit ću vas. Čekaj, čekaj. Mama i tata prase su se vratili kući. Nadam se da su praseći zaspali. Zdravo. Ima li koga? Mali prasići su zaspali, baš kao i veliki prasići. Čas baleta. Pepa ide na svoj prvi čas baleta. Ovo je Madam Gazela, učiteljica baleta. O, ti mora da si mala, Pepa. Ja sam Madam Gazela. Dobar dan, madam. O, to je tako slatko. Dobrodošla na svoj prvi čas baleta. Doći ću po tebe kasnije. Zdravo! Uživaj! Tu su i Pepini prijatelji. Candy Maca, Suzi Olca, Deni Pas, Rebeka Zeka i Pedro Pony. Deco, danas imamo novu učenicu, Pepu Prase. Pepa, pridruži se prijateljima. Zdravo svima! Zdravo, Pepa! Ne! Deco, počet ćemo sa demi-plieom. Demi-plie. A sada mali skok. Pti-žte. Graciozno i lepo. Pti-žte. Graciozno i lepo. Pti-žte. Graciozno i lepo. Čas baleta je veoma zabavan. Podignite ruke. Zamislite da ste prelepi labudovi. Šta mislite, kakve zvuke pravi labud? Ne. Mjau. Ne. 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 Graciozno i lepo. Peppa voli da igra. Svi vole da igraju. Mama, mama, svi smo igrali kao labudovi. Peppa je bila odlična. Morala sam da igram lepo i graciozno. To je divno. Mogu li da ti pokažem kako sam igrala? Hajdemo kući. Onda ćeš moći da pokažeš i tati prasetu i Džordžu i meni. Doviđenja. Pepa i mama prase su stigli kući. Tata, Džordž, pokazat ću vam kako se igra balet. Je li teško? Meni je bilo lako. Ali tebi, Džordžu i mami će da bude veoma teško. Prvo nam treba muzika. Dobro. A sada, Džordž, tata i mama morate da radite isto što i ja. Madam Gazela je koristila čudne reči, ali to je u stvari samo savijanje kolena i skakanje. A, ptižete. Tata, ti znaš čudne reči. Mama prase i ja smo nekada dobro igrali balet. Pazi, tata prase. Najviše smo voleli padede. Opla! Oh!
pamtim ga takvog. Šašavi tata prase. Možda bi trebalo da balet prepustimo Pepi. Da, ja sam najbolja. Ja sam lepi labud. Oluja sa grnjavinom. Dan je lep i sunčan. Pepa i George su na izletu. Evo ti malo soka od pomoranđe, Medo. Kako se kaže? Mnogo ti hvala, Pepa. Nema na čemu, Medo. Evo malo soka i za vas, gospodine dinosauruse. A šta vi kažete? Nema na čemu, gospodine dinosauruse. Da li Meda i gospodin dinosaurus žele kolače? Nismo gladni. Pepa i George mogu da pojedu sve kolače. Hvala, Medo. Kakva je to čudna buka? Pepa, George, brzo u kuću. Mama, čuo se jak tresak. To je grmljavina, Pepa. To znači da će početi oluja sa puno kiše. Brzo, u kuću, pre nego što počne kiša. Nema potrebe za panikom. Kiša neće skoro. Nebo postaje sve mračnije i mračnije. Biće oluje sa grmljavinom. Pepa, George, da li ste uneli sve igračke iz dvorišta? Dinosaurus. Dobro, gospodin dinosaurus je na sigurnom. Meda, ostavila sam Medu u dvorištu, pokisnuće. Ne brini, Pepa. Tata prase će da spase Medu. Bolje požuri, tata prase. Kiša samo što nije. Znam sve o oluji sa grmljavinom. Kiša neće još dugo. Kao što sam i mislio. Ima još vremena pre nego što padne kiša. Siroti Meda, potpuno je mokar. Da, Siroti Meda, hajde da ga osušimo. Siroti Meda. Eto, Medo, potpuno si suv. A šta je sa sirotim tatom? I ja sam potpuno mokar. O, izvini, tata prase. Hajde da te osušimo. Eto, tata prase. Suv si. Kuća prokišnjava. Kvasi se pod. O, Bože, šta možemo da uradimo? Ne brinite. Tata prase je doneo kofu za sakupljanje vode. Svaka čast, tata prase. Prosto kao pasulj. Šta? Brzo, nađite još nešto za skupljanje vode. Bravo, Pepa. Prosto kao pasulj. Mama, grmljavina je strašno glasna. U redu je, deco, nemojte da se plašite. Hajde da brojimo između svakog sevanja i grmljavine. Što više izbrojimo, to je grmljavina udaljenija. 1, 2, 3... 3. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Oluja sa grmljavinom prolazi. Oluja je prošla. Ura! Oluja sa grmljavinom je napunila dvorište blatnjavim baricama. Pepa voli da skače po blatnjavim baricama. Svi vole da skaču po blatnjavim baricama. Ja volim oluje sa grmljavinom. One prave blatnjave barice. Kjus, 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 kjus. Kjus.
Tata prase vodi porodicu na vožnju po unutrašnjosti. Hajdemo. Da li su svi spremni? Spremni. Da, tata prase, spremni smo. Ali auto nije spreman. Pogledaj kako je prljav. A, nije tako strašno. Treba da vidiš kako je prljav unutra. Ne valja li neuredni tata? Ne valja li neuredni tata? Pogledaj svo ovo đubre. Novine. One su moje. Slatkiši. Oni su moji. Gospodin dinosaurus. Dinosaurus. Grr. Moramo da očistimo auto pre nego što krenemo. Upravu si, mama prase. Mama, možemo li mi da peremo automobil? Možete. Jupi! Tata prase je sipao malo tople vode u kofu da bi oprao kola. Tata prase pere krov. Mama prase pere haubu. Pepa pere vrata. George želi da opere prozore, ali je mali. O, George, pomoći ću ti. O, Bože. George je ispao sunđer u blatnjavu baricu. George, opet prljaš automobil. Ja ću da sperem blato. Pepa, nemoj da koristiš blatnjavu vodu. O, Bože. Pepa je svuda po automobilu prosula blatnjavu vodu. Nema veze. Možemo da upotrebimo baštensko crevo za čišćenje. Da, da! Mogu li ja da držim crevo? Pepa drži crevo, a tata prase pušta vodu. Gde je voda? O, Pepa, prestani! Izvini, mama! O, tata prase, molim te, isključi vodu! Nema potrebe za panikom! O, Bože, svi su mokri! Barem je automobil opran. Svi smo oprani! Idite da se osušite dok ja ispoliram automobil. Vidimo se kasnije. Vidimo se kasnije. Tata prase je tako dobro izgoncao automobil da vidi svoj odraz na njemu. Kakvo smešno lice. Oh, još smešnih lica. To su Pepa i George. I mama prase. Kako lepo blistaju kola. Da, ja sam stručnjak za ove stvari. Hajdemo, ja ću danas da vozim. Da li su svi spremni? Spremni! Onda idemo. Nadam se da će auto danas ostati čist. Da, mama prase. Da, mama prase. Mama, ti si opet isprljala automobil. Ne valjala, mama. Ne valjala neuredna mama. Ručak. Pepa i George su došli kod bake i deke praseta na ručak. Bako prase! Bako prase! Zdravo, mališani! Hoćete li da uberete iz bašte neko povrće za ručak? Da, hteli bismo. Deko prase! Deko prase! Zdravo, Pepa! Zdravo, George! Ovo je deka prasetova bašta sa povrćem.
sve povrće je uzgajio sam. Grr. Šta je to? Dinosaurus. O, dinosaurus! Hajde da izaberemo povrće za ručak. Pepa, da li voliš paradajz? O, da, deko prase. George, da li ti voliš paradajz? Ne. George ne voli paradajz. O, Bože. Da li oboje volite zelenu salatu? Da, deko prase. Ne. George ne voli zelenu salatu. O, Bože. Mora da imam nešto što George voli. Da li voliš krastavce? Ljak. George ne voli krastavce. I ne voli zelenu salatu i ne voli paradajz. Dobro, George. Koje povrće voliš? Čokoladnu tortu. Sasavi, George. Čokoladna torta nije povrće. A možda će se Georgeu svideti povrće kad od njega napravimo lepu salatu. O, predivni sveži paradajz, zelena salata i krastavac. Prvo moramo da ih operemo. Pepa i George pomažu baki da opere povrće. Mislim da je oprano. Baka prase je od paradajza, zelene salate i krastavaca napravila salatu. Deko prase, pozovi ih na ručak. Ručak! Baka prase je za ručak napravila picu. A evo i salate. Napravljeno od paradajza, zelene salate i krastavca. Navalite! George je pojeo svoju picu, ali George ne voli paradajz, salatu i krastavac. O, mili George, zar ti se ne sviđa salata? Ne. George, probaj malo ovog divnog paradajza. Bljak. George, ovo je krastavac. Deka prase ga gaji u svojoj bašti. Bljee. Probaj malo zelene salate, George. Ukusna je. De, de, George! Vidi šta ja radim. Sada je dinosaurus. Dinosaurus. George voli dinosauruse. George jede paradajz, zelenu salatu i krastavac. Bravo, George! Hoćeš li još, George? Sit! George, da li si se najeo paradajza, salate i krastavca? George se najeo i ne može više da jede. George, da li si toliko sit da ne možeš više ništa da jedeš? George se toliko najeo da ništa više ne može da jede. Pa dobro. Onda nećeš da jedeš ni ovu čokoladnu tortu. Čokoladna torta! Neverovatno! Izgleda da se Georgeu povratio apetit. Kampovanje. Pepa i njena porodica idu na kampovanje. Ja volim kampovanje. Stigli smo. Ura! Pepa, George, ovo je šator koji sam imao još kad sam bio mali. Tata, kako ćeš od toga da napraviš šator? Ne brini, Pepa. Ja sam stručnjak za kampovanje. Mama prase, molim te, postavi šator na držače. Tako. Prosto kao pasulj. Čemu služe ovi klinovi? Naravno. Zaboravio sam na klinove. Klinovi drže šator. Tako. Šator je malo mali. Meni je bio dovoljno veliki kad sam bio dečak. Ali sada izgleda manji. To je zato što si porastao od kad si bio dečak, tata prase. A tvoj stomak je najviše porastao. Kad smo već kod stomaka, trebalo bi da spremimo večeru. Da, da.
Prvo, moramo da sakupimo grančice za vatru. Ljubi! Pepa i George pomažu tati prasetu da sakupi grančice za logorsku vatru. George, ja ću da podižem grančice, a ti možeš da ih nosiš. Sakupljenje grančica je zabavno. Dobro je, dovoljno je grančica. To je sjajna logorska vatra. Sad ću da je zapalim. Evo ti šibice. Ne trebaju nam šibice. Tata, kako ćeš da je zapališ bez šibica? Zapalit ću vatru na starinski način, trljajući ova dva štapa jedan od drugi. Tata prase trlja štapove jedan od drugi kako bi zapalio logorsku vatru. Gde je vatra, tata? Sad će. Ljubi! Prosto kao pasulj. Sada možemo da podgrijemo supu od paradajza. A, slušajte zvuke prirode. Kakav je ovo zvuk? To cvrče cvrčci. A ovo? To je sova. Pogledajte, eno je. Wow! A kakva je to buka? O, nisam sigurna. To je tatin stomak. Krčanje mog stomaka je jedan od najboljih zvukova u prirodi. To znači da je vreme da se jede. Ja volim supu od paradajza. I ja. Eto još jednog tata prasetovog zvuka prirode. Šta? Pokreti deco u šator, vreme je za spavanje. Nećemo svi stati, šator je premali. Biće sve u redu. Upadajte. Pomeri se još malo, mama prase. Tata, ti si preveliki za šator. Nema veze. I onako bih da spavam na polju. Laku noć, tata prase. Laku noć, tata. Laku noć. Laku noć svima. Mama prase, Pepa i George spavaju u šatoru. Tata prase spava na polju pod zvezdama. Volim kampovanje. Spavanje pod otvorenim nebom, pod zvezdama. Možda ovo i nije bila tako dobra ideja. Jutro je. Tata, u šatoru je bilo lepo i udobno. O, gde je tata? Tata prase je otišao. Siroti tata prase, mora da mu je bilo hladno i vlažno. Gde li je sada? Kakav je to zvuk? Zvuči kao hrkanje. Tata prase! Što? Tata, dobro si! Naravno da sam dobro. Ja sam stručnjak za kampovanje. Spavao sam u kolima. Šašavi, tata. Ja volim kampovanje. Kućica na drvetu. Pepa i George su došli u posetu baki i deki prasetu. Bako prase! Bako pase! Zdravo, mališani! Pre nego što uđete, morate da izujete blatnjeve čizme. Da, bako. Pepa, George, vidite šta sam napravila. Male zavese. Čemu služe male zavese, bako? To je iznenađenje. Da li želite da vidite šta vam je deka prase napravio u bašti? Da, hajde! Deko prase! Deko pase! Zdravo, Pepa, George! Vidite šta sam napravio za vas. Kućicu na drvetu. Kućica na drvetu? Za George i mene? A male zavese su za vašu kućicu na drvetu. Pepa i George vole svoju kućicu na drvetu. Hvala ti, bako prase. Hvala ti, deko prase. Ko želi da uđe prvi? Ja. Upadaj. Pre nego što uđem, moram da izujem blatnjave čizme. Ja sam u kućici na drvetu. Ja sam u kućici na drvetu. George? Da li bi i ti želeo da uđeš u kućicu na drvetu?
prase po imenu George bi želelo da te poseti. Može li da uđe? Samo ako izuje svoje blatave čizmice. George, izuj svoje čizme. Onda ćeš moći da posetiš Pepu u kućici na drvetu. Ko je to? George? Da, ko je to? Mama prase, ima li mesta za još nekog? Moraš da kažeš lozinku. Onda ćeš moći da uđeš. Shvatam, a ko je lozinka? Moram da ti je šapnem. Lozinka je tatin veliki stomak. Razumem. Kaži lozinku. Tatin veliki stomak. Tako je. Tatin veliki stomak. Mislim da je to glupava lozinka. Mama, pre nego što uđeš u našu kuću, moraš da izuješ čizme. Naravno. Ima mesta i za tatu. Moraš da kažeš lozinku, tata. Mogu li da kažem drugu lozinku, molim te? Ne! Pa, dobro. Tatin veliki stomak. Tako je. Sada možeš da uđeš, tata. Izuj čizme. Mislim da ne mogu da prođem kroz vrata. To je zato što ti je stomak prevelik. Znam. Tata prase može da uđe kroz krov. Pepa, George, mama i tata prase su u kućici na drvetu. Bako, ja volim našu kućicu na drvetu. Više nikada ne želim da izađem. To je lepo, Pepa. Ali da li si sigurna da ne želiš da dođeš u moju kuću? Ne, hvala, bako. U tom slučaju, deka prase i ja ćemo morati sami da pojedemo domaće kolače. Kolači! Bako prase! Evo mojih domaćih kolača. Ali ako želite da uđete, morate da kažete lozinku. To je lako. Tatin veliki stomak. Tako je. Ja i dalje mislim da je to glupava lozinka. Klojina lutkarska predstava. Pepa i njena porodica idu u posetu stricu i strini prasetu i rođaci Kloji. Očekujem da će stric prase kao i obično da zaspi posle ručka. Tata prase, ne bi trebalo tako da pričaš o svom bratu, naročito ne pred decom. O, u redu, ali istina je, stric prase se uvek prede pa zaspi i glasno hrče. Ovako. Pepa, George, zaboravite šta sam vam upravo rekao strika prasetu. U redu, tatak. Pepa i njena porodica su stigli kod strica i strine prase. Zdravo, striko i strina prase. Zdravo. Zdravo svima. Zdravo, veliki brate. Stric prase je tata prasetov brat. Kloji prase je Đorđova i Pepina rođaka. Zdravo, Kloji. Zdravo, Pepa. Zdravo, Đorđ. Hoću nešto da vam pokažem. Čekaj nas. Ovo je moje novo lutkarsko pozorište. Napravio mi ga je moj tata. Wow. Napravila sam već dve lutke. Ova se zove Kloji. Zdravo, ja sam Kloji prase. A ovo je moj tata. Stric prase. Zdravo, Pepa. Ja sam stric prase. Kloji, možemo li George i ja da pravimo lutke? Možete. Kloji lutkama crta oči. A da ja nacrtam usta? Možeš. Ja se zovem Pepa. George, koju bi ti lutku voleo da napraviš? Dinosaurus. Dinosaurusa? George kaže dinosaurus baš za sve. U redu. Strašna lutka dinosaurus. Kloji pravi lutku dinosaurusa za Đorđa. Trebaju mu oštri zubi. Eto, strašni dinosaurus.
ručak. Dolazimo. Posle ručka ćemo da priredimo lutkarsku predstavu. Strina prase je napravila špagete za ručak. Ove špagete su tako ukusne. Zaista su dobre. Vidi se da ste braća. U svakom pogledu. Kako to mislite? Potpuno smo različiti. Pepa, Đorđe i ja ćemo da napravimo lutkarsku predstavu. Divno! Zovite kad budete spremni. Vidimo se posle. Lutkarska predstava, to zvuči zabavno. Da li imam vremena za još špageta? I ja bih još malo. Lutkarska predstava upravo počinje. Zdravo, ja sam Chloe. Ja sam Pepa. Dinosaurus! Strašni dinosaurus. Hej, to je odlično! Bravo! Ja sam stric prase. Zdravo, strika prase! Zdravo, Pepa. Ho, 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 ho. Baš liči na tebe. Mislim da su mi napravili malo veći stomak. Uživao sam u ručku. Striko prase, da li ćeš da zaspiš i da hrčeš kao što uvek radiš? Kako to misliš? Tata kaže da ti uvek zaspiš i da glasno hrčeš. Evo ovako. Tvoj tata je u pravu. Ja hrčem ovako. Tata prase, nisi smeo da kažeš te stvari u stricu prasetu. Mislim da te tata prase i stric prase ne čuju. Tata prase i stric prase su zaspali. Vidi se da su braća. Šta se desilo? Da li lutkarska predstava počela? Gospodin Tankonogi. Pepa se igra sa svojom kućicom za lutke. George se također igra. Pepa pravi čajanku za porodicu lutaka. George, ovako ćemo. Ja sam mama i tata, a ti možeš da igraš decu. Deco, operite ruke. Uskoro je vreme za čaj. George stavlja lutke u krevet. Nać, nać. George, zašto stavljaš decu u krevet? Upravo imaju čajanku. George voli da stavlja lutke u krevet. Deco, odmah siđite. Nećete dobiti kolače. George ne sluša. Previše je zauzet stavljanjem lutaka u krevet. George, ako hoćeš da se igraš sa mojom kućicom, moraš da mi pomogneš oko čajanke. Izvoli, George. Napuni čajnik vodom. Deco, odmah siđite dole. Mama, silazimo. George će da napuni čajnik vodom. George je u lavabovu pronašao pauka. George želi da mu pauk bude prijatelj. George'u se sviđa pauk. Pauku se sviđa George. Pepa voli da se igra čajanki. Gde su čokoladni keksići, tata? Juče ih je bilo mnogo. O, izvini, mama. Mora da sam ih sve pojao. Ho, ho, ho. Ne valja li, tata? George stavlja pauka u krevet. Noć, noć. George, šta to radiš? Moraš da mi pomogneš oko čajanke. U pomoć! U pomoć! Tata, imamo pauka u sobi! No, ne brini, Pepa. Molim te, tata, skloni ga. Nema razloga za paniku. Zdravo, George. Da li si video pauka? To je strašno! Odnesi ga! Nema razloga da se plašiš, Pepa. Pauci su veoma, veoma mali i ne mogu da te povrede. Ali ne brini, tata će da ga iznese iz sobe.
Wow, poprilično je velik, zar ne? Pozvaću mamu prase. Mama prase! Zdravo, gospodine Tankonogi. Pepa se malo ohrabrila. Sviđa mu se da bude u mojoj kućici. Zdravo, deco. Čula sam da ste pronašli malog pauka. Izneću ga iz sobe da biste mogli da se igrate. Mama, on se zove gospodin Tankonogi. O, gospodin Tankonogi je baš veliki, zar ne? Pepi i Džordžu se sviđa pauk. Noć, noć. Džordž stavlja pauka u krevet. Ne, Džordž, on želi čaj. Ne želi da bude u krevetu. Da li ste gladni, gospodine Tankonogi? Jeste li za kolač? Pepa se više ne plaši pauka. Mama, tata, sedite. Svi ćemo da popijemo čaj sa gospodinom Tankonogim. Ko hoće čaj? Ja molim. Ja. Divan je. Pepa voli da pravi čajanke. Evo vašeg čaja, gospodine Tankonogi. Šta ste rekli? Hoćete da pozdravite mog tatu? Zdravo, gospodine tata prase. U redu je, Pepa. Pusti Tankonogog da pije svoj čaj. Nisi se valjda uplašio, tata? Naravno da nisam. Nemoj tako blizu. Pepa voli gospodina Tankonogog. Svi vole gospodina Tankonogog. Kupovina! Pepa i George idu u kupovinu. Pepa i George vole da kupuju. George voli da sedi u kolicima. Kao i Pepa. Tata, mogu li ja da sednem u kolica? Prevelika si za kolica, Pepa. Možeš da pomogneš pri kupovini? O, divno! Na spisku imamo 4 stvari. Paradajz, špagete, luk i voće. Sve ću da nađem. Obuda! Pepa i George vole kupovinu. Pepa, prvo nam treba paradajz. Vidim ga, vidim ga! Evo paradajza, mama. Bravo, Pepa. 1, 2, 3, 4. Stavi ga u kolica. Našla sam paradajz. Bravo, Pepa. Paradajz. Skidamo jednu stvar sa spiska. Šta je sledeće na spisku? Špageti. Špageti. Bravo, George. Ali kaže se špageti. Spigeti. Špagete su Pepino i Georgeovo omiljeno jelo. Gde li stoje špagete? Ja ih vidim ovuda! Vidi, mama, špageti! Bravo, Pepa! Hajde da stavimo špagete u kolica. Da, mama! Špageti! George, kaže se špageti! Špageti! Šta je sledeće na spisku, Pepa? Čips! Čips nije na spisku. Imamo dovoljno čipsa kod kuće, Pepa. Pokušaj ponovo. Ne mogu da se setim. Možeš li ti da se setiš, George? Dinosaurus. Dinosaurus? George, u prodavnici nema dinosaurusa. Ne, George. Sledeća stvar na spisku je luk. Da, luk! Sad sam se setila. Evo ga! Bravo! 1, 2, 3, 4. Luk! Odlično! Skoro da imamo sve sa spiska. Ostala je samo jedna stvar na spisku. Biljka, da li je to na spisku? Ne, George. Poslednja stvar sa spiska je voće. Oh. Nema veze, George. Možeš da izabereš voće. Gde je voće? Tamo! Tu
su jabuke, pomoranđe, banane i jedna velika lubenica. Koje voće da kupimo, George? Jabuke? Pomoranđe? Banane! Lubenicu! Ovo je kasa na kojoj se plaća hrana. Paradajz, špagete, luk, lubenica, čokoladna torta. Čokoladna torta? Čokoladna torta. Da li je ona na spisku? Pepa, da li si ti stavila čokoladnu tortu u kolica? Ne, mama. George, da li si ti stavio čokoladnu tortu u kolica? Ne. Nisam ni ja. Ko je onda to stavio? Pomislio sam da bi dobro išlo s puding. Tata prase! Ne valja li, tata? Izvinite, izgledala je tako ukusno. Izgleda ukusno? Hajde da se pravimo da je bila na spisku. Ura! Žmurke! Pepa i George se igraju žmurke. Na Georgea je red da se sakrije. Pre nego što Pepa završi sa brojanjem, on mora brzo da pronađe mesto na kom će da se sakrije. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. George je na vreme našao mesto za sakrivanje. 10. Spreman ili ne, ja krećem. Pepa mora da otkrije gde se krije George. Našla sam te. Pepa je pronašla Georgea. George, našla sam te lako. Sada je red na Pepu da se sakrije. 1, 3. Ja ću da pomognem Georgeu da broji. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. U redu, George, otvori oči. George mora da otkrije gde se krije Pepa. O! Pepa se ne krije ispod stola. George! Da je potražiš na spratu? Pepa nije ispod kreveta. Kakav je to čudan zvuk? Pepa nije iza zavese. Opet taj čudan zvuk. Šta bi to moglo da bude? George je pronašao Pepu. George me je pronašao. Sada je tatin red za sakrivanje. O, trebalo bi da George pokuša još jednom. Ali George nije baš dobar u sakrivanju. Siguran sam da će ovoga puta da bude bolji. Zatvori oči i počni da brojiš. 1, 2, 3. O, Bože, Pepa će lako pronaći 4, Georgea. 5. George, 6, dođi ovamo. 7, 8, 9, 10. Spreman ili ne, krećem. O, George nije ispod stola. Ali George se uvek sakrije ispod stola. Da li ti je palo na pamet da ga potražiš gore? Znam gde je. George je u korpi za igračke. O. George nije u korpi za igračke. Gde bi mogao da bude? Pepa nigde ne može da nađe Georgea. Da.
tata, nigde ne mogu da nađem Đorđa. O, Bože, gde li bi mogao da bude? O, znaš, mislim da u ovim novinama ima nešto o Đorđu. Ui! Đorđ, našla sam te! O, Đorđ, to je bilo dobro mesto za skrivanje. Đorđ se sve vreme krio iza tatinih novina. Vrtić! Pepa i Đorđ idu u vrtić. Đorđu je ovo prvi put. Đorđ, da li se raduješ vrtiću? Tata, možda je Đorđ premali za moj vrtić. Biće sve u redu, Pepa. Imaće tebe i gospodina dinosaurusa da mu pravite društvo. Dinosaurus? Ali ja želim da se igram sa velikom decom. Ne sa Đorđom i njegovim dinosaurusom. O, Bože, Pepa ne želi da Đorđ bude u njenom vrtiću. Stigli smo. Tata, da li si siguran da je Đorđ dovoljno veliki? Biće on dobro. Pa, dobro. Može sa mnom. Ho, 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 papa. Madam Gazela brine o deci u vrtiću. Zdravo. Ovo je moj mali brat, Đorđ. Zdravo, Đorđe. Ne. Ne. Želela bih ja da imam brata kao ti. Stvarno. Zdravo, ja sam Deni Pas. Je li to dinosaurus? To je igračka dinosaurus. Dinosaurus. Sjajno. Dinosaurus. Dinosaurus. Aha, baš je strašan. To je sjajno. Đorđ je moj brat. On je sjajan. Pepa je ponosna na svog mlađeg brata Đorđa. Hoćemo li da pokažemo Đorđu kako mi slikamo slike? On baš nije dobar u slikanju. Pa, možda bi mogla da mu pomogneš? Da, ja sam vrlo dobra. Pokazat ću mu kako da nacrta cvet. Đorđ, danas ću da te naučim da nacrtaš cvet. Prvo nacrtaš veliki krug. Ne, Đorđ, to je pogrešna boja. Onda nacrtaš latice cveta. Đorđ, to je pogrešan oblik. Onda dodaš stabljiku i listove. Savršeno. Đorđ, sve si uradio pogrešno. Šta to imamo ovde? Ja sam nacrtala cvet. Vrlo dobro, Pepa. A Đorđ je nacrtao dinosaurusa. Dinosaurus. Sjajno. Mislim da bi Đorđeve i Pepine slike trebalo da stavimo na zid. Ura! Pepa, mora da si veoma ponosna na svog mlađeg brata. Jesam! Vreme je da se ide kući. Roditelji su došli po svoju decu. Da Đorđ dođe i sledeći put? Može, a mogao bi i da nam naslika još jednu lepu sliku. Šta ćeš nam naslikati sledeći put, Đorđ? Dinosaurusa! O, još jednu sliku dinosaurusa.
Možda bi svima mogao da pokažeš kako se crta dinosaurus. Sjajno! Da, sjajno! Sjajno! Što je ucanje? Pepa, George, mama i tata doručkuju. Dan je lep i sunčan, a Pepa i George jedva čekaju da izađu u dvorište da se igraju. Mama, da li možemo da izađemo da se igramo? Možete da izađete da se igrate kada doručkujete. George, nemoj da piješ sok tako brzo. George je prebrzo popio svoj sok i zato sada štuca. Mama, da li sada možemo da zaigramo? Ne dok George štuca. Ali George više ne štuca. Zar ne, George? U redu, možete da idete da se igrate, ali pazi na George. Pepa i George vole da se igraju u dvorištu. George, bacit ću ti loptu, a ti treba da je uhvatiš. George, ne štucaj! George! Sada ti baci loptu meni, a ja ću da je uhvatim. George! O, Bože! Đorđovo štucanje kvari igru. George, znam kako da ti izlečim štucanje. Morat ćeš da radiš ono što ti kažem. Trljaj svoje teme i svoj stomak. Dobro, sad je prošlo. Izgleda da Pepin lek protiv štucanja nije uspeo. George, sve si pogrešno uradio. Znam još bolji lek za štucanje. Prvo, tri puta skoči gore-dole na jednoj nozi. Sada maši rukama gore-dole i isplazi svoj jezik. A sada... Zatvori oči i brzo se okreni tri puta. Ni Pepin novi lek nije uspeo. George još uvek štuca. Znam! Da bi se izlečilo od štucanja, bolesno prase mora da pretrpi šok. George, sada ću da te uplašim, ali zapamti, to je samo igra, da bi se izlečio od štucanja. Zapamti, samo se pretvaram. Pepa, ne smeš tako grubo da se igraš sa Georgeom, on je mali. Žao mi je. Probala sam da mu zaustavim štucanje. Đorđovo štucanje je prestalo. Evo tate praseta sa dve čaše soka. Đorđ, ako budeš prebrzo pio, ponovo ćeš početi da štucaš. Ja nisam tako mala kao Đorđ. Ja mogu brzo da popijem sok. Najbolji prijatelj.
Pepa čeka svoju najbolju drugaricu, ovcu Suzi. Zdravo, Suzi! Ne, zdravo, Pepa. Suzi, ovca je došla da se igra sa Pepom. Ne. Pepa voli Suzi. Suzi voli Pepu. One su najbolje drugarice. Pepa, idite i igrajte se u tvojoj sobi. Da, mama. I George želi da se igra. Pepa i Suzi vole da se igraju u Pepinoj sobi. Kao i George. Ne, George. Ova igra je samo za velike devojčice. Igraj se sa svojim igračkama. Pepa i Suzi žele same da se igraju. Ja sam mala princeza Vila. Zamahnuću svojim čarobnim štapićem. I pretvorit ću te u žabu. George ne voli sam da se igra. Ne. I George želi da se igra. Ne, George. Ja se igram sa Suzi. Igraj se negde drugde. George želi da se igra sa Pepom. Osjeća se pomalo usamljeno. George, potrebna mi je pomoć. Pravim čokoladne kolačiće. Neko mora da oliže činiju. George voli da pomaže mami u pravljenju kolača. Ali više voli da se igra sa Pepom. Ja hoću da budem bolničarka. A ja sam doktorka. Ali ko će ona da bude pacijent? George! Pepa i Suzi vole da se igraju doktora i bolničarki, kao i George. Pepa osluškuje Georgeova pluća. Hajde, George, duboko udahni, a onda kašlji. Mislim da ti je srce malo labavo. Stavit ću flaster na njega. Ne, zinite jako, molim vas. Suzi Georgeu meri temperaturu. O, Bože, vi ste veoma, veoma vrući. Mislim da ćete morati da ostanete u krevetu 3 godine. Tata prase je došao da vidi gde je George. O, ne, šta nije u redu sa Georgeom? Ne brini, tata, to je samo igra. George je naš pacijent. O, shvatam. Da li pacijent sme da prima posete? Samo na kratko. Mogao bi da se umori. Kolači! Oni su za Georgea. To je lek od kojeg će mu biti bolje. Izvinite, doktore. Treba mi pomoć. Krče mi creva. Togolica. Čujem da krče. Mislim da si gladan, tata. Onda mi treba puno kolača da mi bude bolje. I meni. I meni. I meni. Ne. Papagaj Poli. Pepa i njena porodica su došli u posetu baki i deki prasetu. Bako prase, deko prase! Bako prase, deko prase! Zdravo, mališani! Uđite! Imam iznenađenje. Kakvo? Imamo novog ljubimca. Možete li da pogodite kojeg? Dinosaurus? Ne, nije dinosaurus.
Dođite da vidite. Baka i deka prase imaju ljubimca papagaja. Pepa, George, ovo je naš ljubimac papagaj. Ona se zove Poli. Lepa Poli. Lepa Poli! Wow! Ja sam pametan papagaj. Ja sam pametan papagaj! Mama, zašto Poli ponavlja sve što baka kaže? To papagaji rade. Pokazat ću vam. Zdravo, Poli! Zdravo, Poli! Kakav sladak mali papagaj. Kakav sladak mali papagaj! Hajde, idemo. Vreme je za čaj. Pepa, George, dođite. Ima čokoladne torte. Stižemo, bako! Pepa i George vole da jedu čokoladnu tortu. Ali danas žure da bi se igrali sa papagajem Poli. Gotovo! Vi ste pravi bučni mališani. Bako, da li možemo da napustimo stoj i da odemo do papagaja Poli? Da li ste sigurni da ste završili sa tortom? Onda idite. Ljubi! George, kaži nešto Poli. George je malo stidljiv. Zdravo. Zdravo! Pepa i George uživaju u igranju sa papagajem Poli. Ja sam Pepa Prase. Ja sam Pepa Prase. George, reci nešto. Pepa i George se pretvaraju da su papagaji. Ja sam papagaj Poli. Pepa smišlja šta bi još mogla da kaže papagaju Poli. Ja sam glasan papagaj. Ja sam glasan papagaj. Pepa, George, jeste li se igrali sa Poli? Jesmo, bako. Poli je tako sladak papagaj. Jeste, bako. Ja sam pametan papagaj. Ja sam glasan papagaj! Ja sam glasan papagaj! O, moj Bože! Žmurke! Pepa i George se igraju žmurke. Na Georgea je red da se sakrije. Pre nego što Pepa završi sa brojanjem, on mora brzo da pronađe mesto na kom će da se sakrije. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, pet. George je na vreme našao mesto za sakrivanje. Deset. Spreman ili ne, ja krećem. Pepa mora da otkrije gde se krije George. Našla sam te. Pepa je pronašla Georgea. George, našla sam te lako. Sada je red na Pepu da se sakrije. Jedan. Tri. Ja ću da pomognem Georgeu da broji. Jedan, dva, tri, četiri,
6, 7, 8, 9, 10. U redu, George, otvori oči. George mora da otkrije gde se krije Pepa. O! Pepa se ne krije ispod stola. George, da je potražiš na spratu? Pepa nije ispod kreveta. Kakav je to čudan zvuk? Pepa nije iza zavese. Opet taj čudan zvuk. Šta bi to moglo da bude? George je pronašao Pepu. George me je pronašao. Sada je tatin red za sakrivanje. O, trebalo bi da George pokuša još jednom. Ali George nije baš dobar u sakrivanju. Siguran sam da će ovoga puta da bude bolji. Zatvori oči i počni da brojiš. 1, 2, 3. O, Bože, Pepa će lako pronaći Georgea. 5. George, 6, dođi ovamo. 7, 8, 9, 10. Spreman ili ne, krećem. O, George nije ispod stola. Ali George se uvek sakrije ispod stola. Da li ti je palo na pamet da ga potražiš gore? Znam gde je. George je u korpi za igračke. O. George nije u korpi za igračke. Gde bi mogao da bude? Pepa nigde ne može da nađe Georgea. Tata, nigde ne mogu da nađem Georgea. O, Bože, gde li bi mogao da bude? O, znaš, mislim da u ovim novinama ima nešto o Georgeu. Ui! George, našla sam te. O, George, to je bilo dobro mesto za skrivanje. George se sve vreme krio iza tatinih novina. Pepa i George idu u vrtić. Georgeu je ovo prvi put. George, da li se raduješ vrtiću? Tata, možda je George premali za moj vrtić. Biće sve u redu, Pepa. Imaće tebe i gospodina dinosaurusa da mu pravite društvo. Dinosaurus. Ali ja želim da se igram sa velikom decom. Ne sa Georgeom i njegovim dinosaurusom. O, Bože, Pepa ne želi da George bude u njenom vrtiću. Stigli smo. Tata, da li si siguran da je George dovoljno veliki? Biće on dobro. Pa, dobro. Može sa mnom. Ho, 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 pa, pa. Madam Gazela brine o deci u vrtiću. Zdravo. Ovo je moj mali brat, George. Zdravo, George. Ne. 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 Želela bih ja da imam brata kao ti. Stvarno. Zdravo, ja sam Danny Pas.
Jel to dinosaurus? To je igračka dinosaurus. Dinosaurus. Sjajno. Dinosaurus. Dinosaurus. Aha, baš je strašan. To je sjajno. George je moj brat. On je sjajan. Pepa je ponosna na svog mlađeg brata Georgea. Hoćemo li da pokažemo Georgeu kako mi slikamo slike? On baš nije dobar u slikanju. Pa, možda bi mogla da mu pomogneš? Da, ja sam vrlo dobra. Pokazat ću mu kako da nacrta cvet. George, danas ću da te naučim da nacrtaš cvet. Prvo nacrtaš veliki krug. Ne, George, to je pogrešna boja. Onda nacrtaš latice cveta. George, to je pogrešan oblik. Onda dodaš stabljiku i listove. Savršeno. George, sve si uradio pogrešno. Šta to imamo ovde? Ja sam nacrtala cvet. Vrlo dobro, Pepa. A George je nacrtao dinosaurusa. Dinosaurus. Sjajno. Mislim da bi Georgeove i Pepine slike trebalo da stavimo na zid. Ura! Pepa, mora da si veoma ponosna na svog mlađeg brata. Jesam! Vreme je da se ide kući. Roditelji su došli po svoju decu. Da George dođe i sledeći put? Može, a mogao bi i da nam naslika još jednu lepu sliku. Šta ćeš nam naslikati sledeći put, George? Dinosaurusa! O, još jednu sliku dinosaurusa. Možda bi svima mogao da pokažeš kako se crta dinosaurus. Sjajno. Da, sjajno. Sjajno. Puštanje zmaja. Vedar je i sunčan dan. Pepa je sa svojom porodicom u parku. Puštaće zmaja. George je prvi da pušta zmaja. George trči brzo koliko ga noge nose. Ali zmaj neće da poleti. George, sve radiš pogrešno. Nisi trčao dovoljno brzo. Sada je red na mene. Pepa trči najbrže što može. Ali zmaj i dalje ne leti. Zmaj neće da poleti ako nema vetra. Koliko god brzo trčali. Oh. Morat ćemo da sačekamo dok vetar ne počne da duva. Oh. Gledajte, postaje vetrovito. Sada kada je vetrovito, zmaj može da poleti. Vetar je sada prilično jak. Sada je još jači. Hvala, tata. Tata prase pušta zmaja. Višlje, višlje. Tata prase odlično upravlja zmajem. Da, ja sam stručnjak za ove stvari. Pazi na drveće. Zmaj bi mogao da se zakači. Ne brini, znam šta radim.
O, Bože, tati prasetu se zmaj zakačio za drvo. O, ne. O. Ne brini, George. Tata će skinuti zmaja. Jupi! Da. Pazite, na veliku blatnjavu baru. Pepa i George vole da se igraju u blatnjavim barama. Možemo li da uskačemo u baricu? Molim vas. Ne, ne želim da se isprljate. Pomerite se, deco. Molim te, budi pažljiv. Znam šta radim. Molim te, budi pažljiv. Još samo malo, tata. Tata prase, previše si težak za tu granu. Gluposti. Znam tačno koliko sam težak. Tako. Jupi! Tata prase je spasao zmaja. O, Bože. Svi su blatnjavi. To je samo blato. Srećom, tata prase se nije povredio, a zmaj više nije na drvetu. Jupi! Mama, pošto smo već blatnjavi, da li možemo da uskočimo u baru? Možete. Na kraju krajeva ne možete biti blatnjavi. A mislim da će tata prase biti zadužen za pranje. Oh. Pepa i George vole da skaču po blatnjavim barama. Mama i tata vole da skaču po blatnjavim barama. Svi vole da skaču po blatnjavim barama. Skakanje po blatnjavim barama je podjednako zabavno kao i puštanje zmaja.